Najveći zavodnju ekipi, pa eto, daćemo to Danilu, Bog Danilu. Pa ja bih rekao da je to Nikola Jure. Pa većinom smo svi redovni, ali eto, izdvojit ću trenera Budu koji dođe zadnji. Ali to zato jer ima trening s mlađima, ali svejedno dođe zadnji na trening. Ja mislim da će to ipak pripast meni. Treba bi tu izdvojiti našeg kapetana Pervana i našeg veterana Šukera koji najviše treniraju i daju od sebe. Pa rekao bi možda Pervan, Šuker, Vuković, ne znam, ne mogu baš izdvojiti točno. Mislim da je Šuker. Mislim da je Šuker to. Šuker, sigurno. Mogu opet sebe izdvojiti. Ajde. Definitivno. Isto Pašić. Pa Šuker mislim, Šuker, da. Šuker. Po meni je kapetan Hrvoje Pervan. Šta ja znam, možda Vuković. A možda sam to čak i ja. Možda sam čak i ja to jer svaki mjesec dana imam drugu frizuru. Bašić. Mislim da je to Bašić.